I dobro, onda se između njih isto neke stvari menjaju. Kako ti sad to deluje, pošto jesmo pričali o tome, ali između Slobe i Lune, misliš li da sad već kao, evo, kažeš, čovjek koji sve to gleda, žena koja gleda sve to objektivno, onako već sad iz trećeg lica, i misliš da se tu sad malo kvare, odnosno što bi rekli problemi u raju, ili misliš između da... Između njih? Da. Pa ne znam, oni se nose u svađe, ja sam njima rekla ovo tu u lice da je meni su te svađe kao osmi razred, totalno glupe, ali mislim, to je između njih, ja neću tu uopšte da se mešam, to mi je još jadnije. Tako da, ne bih da sudim što se tiče toga, ali ja sam isto otvoreno ustala i rekla više puta da ja smatram da to neće opstati u stvarnom životu, definitivno. Naravno, želim mi svu sreću. Sad me jako blam svega što on uradio, sramote me njegove sramote. Pogotovo njegovo ponašanje prema meni, ali to govorim njemu, ne o meni. I ja sam se isplakala jako. Poslednji put to što sam saznala za tu svađu. Nisam čak ni čula pola stvari koliko mi nije bilo dobro. Bilo mi je krivo zato što je to neki period života kada smo mi bili, dobro sam ja smatrala da smo bili najsrećniji. Zbog toga me je pogodila. I onda se ljudi čude kao što ne plačem zbog ove situacije, plačem zbog one. Zato što sam ja tu situaciju sa tom devojkom, eto, ili sa onom Lejlom i kako god, saznala ovde. I jako me je to pogodilo, a za Lunu sam saznala kad sam bila u svoje četiri zide i tu sam se isplakala, verite mi, ali to niko nije video, tako da, sad sve o to, naravno da mi nije sve jedno kad vidim neke situacije, ali i ne...